Hollywood! Aj, živjeli ljudi, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Živjeli. U dijaspori, u daljini. Sretno se tako. Na svetu. Srpsko hrvatsko područje se sretne u Karadžiću. Da se zahvalimo prvo Vladi, što ona mi je prvi gost uživo, onako ako smo htjeli da bude. Yeah. To je ideja bila. Ovo je naša ideja, to je ideja ovaj sad prvi put u stvari da se događa prava ideja, jebi ga, virus nas je malo zajebo. Mada je super, ovo sve što smo do sad radili, jako interesantno raditi to je na daljini i drugi ljudi su negdje drugo i sve to super, ali ipak smo mi sad ovdje, tu smo fizički prisutni. Kolege isto tako. Tako da, hvala ti puno. Hvala puno. Baš mi drago. Ja sam čuo da se ovo radi, baš sam bio veoma radostan. Drži vas zauzetim i radite nešto i nešto se vidi. Jeste. Vladu smo u stvari Siniša ja upoznali pre par mjeseci. To je s ovog leta negdje. Pa mislim, ja i ti se znamo od pre. Ja mislim da je bila žurka za Total Recall. Da. I ja sam trebao da te uvedem unutra, ali bilo je strogo kao samo za jednog čoveka, i za člana posade i prikulit. I Dragana je bila sa tobom. E sad, Dragana nije radila na filmu, ali je Ja sam na to toliko bio kao gost, pošto mi je jedna drugarica bila E sad ne znam što se desilo posle toga. Sećam sam tada da video upoznan te ispred gdje je to bilo. Gladstone Hotel. Moguće, što se iz toj nesećam. Tako negdje, u toj varijanti nekako. Ali ono se u stvari znamo sad da se seta Jupiter's Legacy. Da. Ili kako smo ga mi zvali Zeus. Da. Šta ste radili mi momci pre ovoga? Misliš, pre Zeusa? Da. Pa ja sam nešto malo radio Dare Me. Dobro. I nešto malo po malo, ali bio sam godinu dana u Los Angelesu. Dobro, a ti što si radio? Si radio Handmaid's Tale? Radio sam prije samog Zeusa. Ja sam bio, show call sam bio za jedan pilot, Glamorous se zvao. Dobro. Tu sam bio, on set sam bio. To je režirala ovo, kako se zove? To je režirala... Eva Longoria. Eva Longoria režirala. Da. Tu sam ja radio on set. Kako je Eva režiser? Pošto ti bio on set. Pa vidi ovo, u principu, pa ajde, trudi se, znaš, mislim, radi. Bila je neka šala, mislim, znaš, nisam najadekvatniji da sad kažem kako neko režira, ali u principu bila je jedna šala, to mi je bilo fascinantno, kad je rekao, jedan od člana ekipe je rekao, evo sad smo sve snimili, a pošto smo snimali u nekoj zgradi koja je bila, ne znam, 60 katova, mi smo bili na 16. I sve smo uzeli kadrove, sad još nam fali samo da neko ode van sa vanjske strane prozora, vanjske strane zgrade, snimi. Ona ga je sa svoje strane. Ko se razumije u film znači ovo čem priča. Čene to snimamo dežeru da se snalazi, tako pravi priču o montažu. Dobro, opet ja razumijem, njoj su neki početci možda u toj režiji, pa hoće biti sigurna da nešto ne propusti. Dobro, ona je producent već na više projekata pre toga. No, pa ona, ja imam super iskustva s njom, super iskustva, osobno sam je upoznao. Ovo režiserski debi je bio, tako? Meni se čini da je čak i DP je bio, isto je debi bio DP-a isto. Isto jedna fina žena je radila ove. Uglavnom, sve mogu, mislim, sve je to okej, znaš. Bolje da bude. A ti si radio na Dermiju isto, ali ja još nisam došao. To je prije bilo. Ja još ti nisam stigao kad sam. Ja sam odradio Dermi cijeli pilot isto sam radio. Cijeli pilot sam radio Dermi. Jeste. Posto sam otišao sa Dermija šova na Zeus, to jest na Jupiter Legacy. Tako smo i Vladu upoznali tamo. Vlada i ja smo na kraju dosta radili on set, pošto sam ja kao on set dreser držao second unit i Vlada je radio na second unitu, tako smo mi dosta vremena proveli zajedno. To su sati. Ne, imali smo prilike, pred kraj produkcije, tih zadnjih dva mjeseca. Da, zadnjih jeste. Ja sam skakao, vi ste išli po nekim lokacijama, a ja sam isključio radio po setovima. I onda sam uvijek bio stand-by na drugom unitu, ali sam radio na izgradnji svega. Isto, na Zeusu, tako? Da, od početka. Mislim, ne od početka, ali... ja sam radio Kondor, isto Netflix, ja mislim da je produkcija
od marta do otprilike avgusta. Da, taman se preklapalo nekako. I onda sam nastavio na ZUS. Okrenuo sam glavnu... Tako da si ti, da, išao si sa... Jed... Tu je, ako se ne varam, bio... Dominik je bio dekorater ili... Momak, onaj čovjek koji je zapravo... Ja sam dobio Oscara. Dobio taj. Oscara za Shape of Water. Tako da si ti sa, iz jedne ekipe Oscaraca došao u drugu ekipu. Pa sam da radim na Strain. Aha, ti si radio na Strain. Ja sam radio na Strain drugu godinu i treću godinu, što je zapravo bilo Guillermo del Toro. Da. Čuvani miniserije sa Hoganom. I mislim... Comic book, legendary comic book, da. Comes to life. Mene je bilo jako interesantno. Interesantno, jeste. I često pogledam, imam i dalje kopije od sve četiri sezone. Na prvoj sezoni nisam radio iz razloga što sam radio Pacific Rim sa Guillermo del Toro. Mm-hmm. I to se poklopilo. U stvari ne Pacific Rim, izvini se. Crimson Peak. Ti si radio Crimson Peak. Ja sam radio Pacific Rim. Radio sam i Mama, sam radio sa njim i radio sam, wow. Čak sam i radio i na starom filmu Mimic. Glumio tom filmu, da. To je bio jedan veoma nesrećan film. Film koji je skoro 70% bio snimljen u off-focus. Ujebem. I oni su imali insurance za off-focus. Mm-hmm. I oni su se vratili i još snimili su još 6 mjeseci. Da bi se film zanimljeno. Što misliš, su ovi fokus puleri, to su ovi popadari? Nisam nikada razmišljao o tome. Deluxe je radio uvek sva razvijenja u Torontu. Aha, to oni imaju 6-7 Academy Awards već osvojenih u zadnjih 30 godina. Tako da uopšte nije greška. Desi se nekada gleč između kamere, lenses i monitora, da zapravo, pošto kada ide na film, ti vidiš na monitoru lepo, ti vidiš na kameri lepo, ali film ne čita dobro. Da, znači to je bilo u postu. Ja verujem, da. Ja totalno verujem. Mislim, to više digitalno ne može se desiti. Ako ga ti dobro ušao... Razumem ja, digitalno je druga stvar. Ali na filmu, Ti digitalno možeš i da obradiš, ništa nije sporno. Ja kažem, u ovom slučaju je bio film. Pa čekaj, znaš da čuveni film Tarkovskog, ja njega inače obožavam, Stalker. Stalker, stari. Ide priča da je on snimio taj film. Da. Ozbiljno, svaki film smo ozbiljno. I da je film u postu, isto je sjabalo, ne znam da li je fokus, da li boje su nešto se sjabale skroz, tako da je on morao ponovo, ovaj Stalker što mi znamo je desi se često. Od početka je ono, sniman i to nešto za malte ne par dana. Desi se često se desi. Zato se drže setovi on stand by, da. Da, dok god je postprodukcija, čak se nešto i stavi u storage tako da može da se vrati nazad. Ako je potrebno za reshoot, sigurno. Nema da, reshooti su nešto najnormalnije. Koliko se ja sećam tog filma, taj film je bio crno i beli, zar ne? Koji? Stakar. Nije, oboje. Ili je poster bio crno i beli? Dobro, nije ni važno. Sjećam se da je bila umetnička fotografija u pitanju, da su dizajni bili svuda, po poljima, mislim, apsolutno je bilo nešto nesvakidašnje. Yes. Više psiho kao Hitchcock u nekom pozoru. Pa psihodelija neka Pa mislim, malo modernije i tehnički bolje izvedenije nego sve ono pre. To je ono, ruska škola. Pa dobro, čuješ. Ali on, znači, dosta... Evo da samo, da nas se predstavi naš gost. Da nas se predstavi... Vlaja. Eto, i da predstavimo u kojem si ti sektoru, to jest u kojem... Da, ja sam tehnički, ja sam scenski umetnik ili scenski... Mi ovo zovemo Cynic. Cynic artist, jedan od njih. Grupi od preko 200 ljudi koji su stvarno zrače talentom u različitim dijapazonima od mladih, novotalentovanih umetnika pa do starih veterana koji rađe već pola veka u ovoj industriji, u Toronto. Tako je, ti si isto tako kako si i filmski radnik koji je mi, ali isto tako ti si umjetnik. Da, slikar, radim apsolutno sve. Nisam još sekao go mermer još uvek, to sam planirao za... Ali imam vremena. Ima vremena. A čekaj, šta tebi ovako srcu najviše leži ili ne možeš? Svi kažu da sam bolji vajar, da sam zapravo najbolji vajar. Znači, najlakše mi dođe da od komada gline u potezima dubljenja i onoga, ja okreiram
najbrži način plastici ili šta ja znam, plastičnost bilo kog objekta. E kad si baš kod toga, ti si meni ispričao baš na setu, radili smo, ne sam ispričao priču kako si nešto na nekom setu baš poznatog ili filma ili serije, sad ne mogu setim imena, da si spas onako sa svojom, ima pa, si ono čuj, nešto, bio neka frka žešća i spala. Desilo se više puta, jednom je bila, ne mogu setiti sad tačno koji je projekat u pitanju, glumac je trebao da ima, da ima mock-up, znači glava glumca. Nije hteo da ide pod kalup i trebalo se uradi ono, da sedi određen broj sati, da se premeriti, da se napravi nešto adekvatno. I desi se ljudima koji nikada to nisu radili pre, a bave se skulpturom, desi se zamrzavanje. Jednostavno, kad uđeš u grešku, greška se ponavlja i ne popravlja se. Teško je izaći iz tog ciklusa i ništa. Nije ništa bilo strašno da se ono što ja nešto kažem, ali je bilo interesantno rešiti problem. I tu je zapravo i cela poenta u našem radu. Mi zapravo, ja kao umetnik i volim da neko nastavi moj rad, da uradim ja jedan korak i da neko drugi dođe da uradi drugi korak i samim tim mi daje tu perspektivu koju ja nemam. Ili niko od nas nema. Pa ceo filmmaking proces je tako, to je jedna kolaboracija umetnika. Da, stvari, sve je tako, da, praktički. Film je kolaboracija umetnika. Ja, moje mišljenje, koliko god da je ovo korporativno, taj film, kako ispadne, a je, da bez umjetnika ne bi došlo do toga. Pa, tako da se mi svi u principu u neku ruku prodajemo neko naše znanje i naš talenat, da bi došlo do toga. Izgleda prema van možda korporativno, ali bez umjetničkog dijela ne bi postalo ništa. Pa dobro, to je neka... To je istina, da. To je istina. Međutim, u našem medijumu nije jedno umjetničko djelo, nego su slojevi i slojevi umjetničkih djela. I onda kada se cela slika pogleda i kad se vidi kroz te slojeve, onda se tek steče ovaj trodimenzionalni zapravo osjećaj koji nam cinematografija daje. Jeste ta magija, to je ta filmska magija. Kako da ne. I ja apsolutno ne bežim od toga. Volim da finiširam set što bi ostavilo pečat moj, ali volim i kad neko drugi finišira preko mene iz razloga što te greške koje on napravi nisu moje i cela stvar počne da bude živa. Evo, ja znam, mogu reći, radili smo, zajedno smo radili i mogu ti reći da pošto svako je fasciniran sa svojim nekim dijelom kad završi i ti kad daš svoj tač na filmu, svi mi to znamo. Da. Ali ja sam bio fasciniran kako, kad sam ja završio svoj dio, kad je Vlado došao, kad je završio svoj dio, koliko je to dalo svemu neku veću sliku, da, i ljepotu. Bio sam stvarno fasciniran. Znači, te stvari neke. Ali isto tako, moram to reći, da ima tu dosta ljudi koji nemaju tu umjetničku neku liniju, neku crtu umjetničku, i ti to vidiš. I onda tek vidiš u tim situacijama koji ljudi doprinesu taj umjetnički dio u to sve. Pa, ima puno tehničara, i dobrih, odlična, ali jeste. Čujte, nije stvar ni u umjetničkoj slici, ovdje je stvar samo u jednoj realnosti. Što znači, ako radili smo na brodu, ako ti kao čovjek koji si umjetnik, koji prilaziš poslu, ne uđeš u to kao pomorac, ne možeš da rešiš problem. Tako. Slažem. Yes. Znači, svaki set zahteva određen etiket i sada prilasku u jednom setu ili drugom ti menjaš sebe u toj ulozi. Jesi, znači, to je nešto što je divno u suštini. Da, apsolutno. Evo, to je... To nas drži da idemo na posao. To su opet, možda u cijeloj masi ljudi, nema nije veliki postotak tih ljudi koji se nekako ufureju u to da svaki dan ja tako mijenjamo setove, ali mijenjamo i svoje uloge. Yes. Mi u stvari moramo mijenjati svoj mind setup svaki mijenjamo ga stalno. Da bi otkrio, to je nešto. Da bi otkrio zapravo gdje su žarište. Pa to znači, u suštini, hoće da kažu da i mi koji radi, znači, crew members, i u suštini i treba da se ponašamo kao i glumci. Tako je. Jer nisi li to združiš u svoju ulogu. Što više uđeš u nju, to je produkt je bolje. Bravo. Ja sam čuo Robert De Niro da, na primjer, kaže da na nekom projektu na kom je radio, ne mogu sad tačno da se setim, ali sećam se njegovog komentara, da set design i uopšte ta kreativna kreativni deo svake lokacije i svakog filmskog seta
ukoliko je doveden do neke vrste uzvišene savršenstva ili nekog, neke vrste uspeha, da kažemo, njemu čini kao glumcu da se on lakše nađe u ulozi kada je u jednom u Brnari koja je iz 1500. godine. Naravno, da, da. Što znači, što manje ima detalja koji su odaju stvarnost, njemu je lakše da... Da uđe u, yes, da, da. U taj svet. I on zahvaljuje se svim tehničarima u smislu da kaže da njegov, njegova gluma i njegov output je mnogo veći u momentu kada je to malo izdignuto. Pa da, isto verovatno, a pazi, to je znači Sedek, pa tu onda imaš kako čekaj, se zove. Čekaj, to sve ostalo, sve mi pričamo o svim. Znači, to je sve, sve. I kamerman, i pomoćnik, i craft service, apsolutno svi. Svi mora da bude in tune na isto nekom vevlogu. I osjeti se to, osjeti se. Osjeti se na sve, kad si pomažemo jedan drugome. Jer ne možemo jedan bez drugoga, ne možemo. Koliko god da zašto bi oni servirali tortije na meksičkom setu? Ali istina, da. Ti ih jedeš. Da. Znači, došao si čak da si doživio i užitak da zapravo, hej, bio sam ceo dan u Hacijendi, snimali smo set u Meksiku, kao mi i u Toronto, smo za ručak. A ovi su nam donali na meksičku. Sve te uvede u tu priču. Da. E sad, koliko je bolje taj chemistry u tom timu, taj tim opstaje i najčešće... Duže i taj, mislim, film je bolje, to je spravo. Najčešće svi su timovi isti. Moji 30 godina u juniji, koliko ja mogu da vidim, svi setovi ili svi timovi su više manje isti. Neki put se desi da neko se ima previo se, ono što se kaže, ima već radi nešto, pa nije može da upadne na početku. Ali najčešće se isti timovi ostaju, da. Pa eto, baš zbog toga. Što je lakše, znaš. Prvi put su ego je veoma jak. Prvi put. Kad se ne znamo, kad smo onako, gledamo se ono malo, dok se mi osmotrimo... Ipak su to malo umetnici, da. Ja uvek, što se mene tiče, ja sam uvek taj koji nalazi posao. U smislu, kao scenski umetnik na setu, u vreme snimanja, ja vidim probleme koji mogu da tačno ja rešim mnogo brže nego bilo ko drugi. Da li je tvoj department, Sedek, ili je special effects, ili je make-up. Čak sam na Imposter, sam čak i bio taj koji čisti krv sa odela i stavlja novu. Mislim, između take-ova. I prosto, toliko smo se lepo složili sa kostimografijom i sa kostim departmanom. Jeste, puno puta, da, radimo i sa special effects. Sam puno radio sa special effectsima. Evo, to mi je bilo fun. Ja sam imao, recimo, da. Ja sam imao, evo, samo da prekinem, baš jer mi ideja došla neka. Na setu mi se desilo kad sam radio, bio sam on set dreser, i bila je situacija, to je bilo na seriji Expense. I bila je situacija... Da, smo, i tu smo radili za... Da, i bila je situacija gdje je jedna žena je radila, tad je bila key, to jest bila stand-by painter, da. Dar. I bila je situacija gdje ona nije mogla riješiti scenu, pošto je unutar scenografije, to jest unutar seta, ulazilo, pošto je sve od plajvuda, znamo, sve u drvetu. Ulazilo je sa vanjske strane svjetlost unutra i nije mogla nikako riješiti. I bio veliki problem. Tu sam, ja sam rekao, mogu ako nekako mogu pomoć, pošto ja u tom trenu nisam imao svog nekog posla. Da. I i sad, pošto ja sam vodio firmu za painting, imao sam svoj biznis koji je radio painting, da. I onda sam ja rekao, mogu ja nekako pomoć? I onda sam ja tejpovima išao lijepit da bi zatvorio. Ali ja sam morao penjat, to je bilo katastrofa, kako sam se ja penjao. Pazi, to je bilo... Čekaj. Likove. A mi pričamo o belom setu. Da. White set. Da, znači... Najteži, pazi, vrlo loši dizajn odrađen. U sharp angles. A ogroman je. Prosto možeš staviš ceo hoki teren unutra. A koje to serije? Expense. Da. Expense. To je na Expense-u bilo meni. Dobro, ja sam sad pomešao, ovo je sad bilo Killjoys, izvinjam. Ali dobro, i na Killjoys je slično. U stvari, nema velike razlike na Killjoys. Ti si radio Killjoys? Radio sam i Killjoys. Ja sam od početka do četvrte godine radio Killjoys. Znači, bilo je sličnih situacija, ali su setovi više manje slični bili. Radio sam prvo Stari grad, posle pogovora na Stari grad.
asfalt, cijel onaj, znači su vadili asfalt napoje pa su stavljali novi, smešno. Bio je taj white set, bio je onaj tent set, medical tent set. Mm-hmm. U velikom ovamo, to je Six Curie, tako beš, jeste? Tako, tako. Bio onaj veliki spaceship, tako. Onaj belo tako, skroz. Tako, tako, tako. I što beše još? A ne, to nije Killjoys, to je... To Killjoys? No, bilo i na i na Expanse i na Killjoys su setovi. Bili slični, ja. Baš slični setovi. Velika razlika bila recimo između Killjoys i Expanse, oni su dosta slični, dok je Star Trek već bio drugačiji. Da. Pošto na cijelom stage-u smo imali, set je bio pokriven na cijelom stage-u, ovi su bili više onako ugurani. Ja, Star Trek, ja sam radio samo dve nedelje, radio sam sarcophagus. Clinton, Klingon sarcophagus. A mi smo radili Klingons, to je prva sezona bila. Prva, i više sam radio. To smo i mi radili, u stvari ja sam, mi smo isto to radili. Ja sam radio Gene Roddenberry 97. godine, Earth Final Conflict, gdje sam radio na svim setovima. Matthew Lamerick je veoma talentan opet tip. Četiri godine sam radio skoro na toj TV seriji. I tu sam završio sa trekovcima. Mada sa tim sa Zvezdanim stazama sam odrastao. Koliko se ja sećam, Zvezdane staze su bile nešto što apsolutno se nije videlo svaki dan u Jugoslaviji. A tako je, a i danas nema, mislim, po meni. Često, teško je naći tih filmova koje smo mi videli. Da. Drugo, sećam se i comic booka isto. Izašao je i kao veoma, veoma dobro nacrtani comic book. Zvezdane staze. Da. Ja mislim da je to italijanska škola. Nisam siguran, ali... Ja sam se čitao Star Wars-ove komiks, ali Star Trek... Star Wars dolazi kasnije. Star Wars... No, ali ima komiks, ja znam za komiks. Ja ga nisam čitao. Ne, pa nisam mislio da ne znaš, ali... Da, isto je... Kad god se išlo u Dalmaciju, ovako, nigde nije bilo Coca-Cola, svuda je bio Pepsi. Aha, interesantno. Zagor te ne, ali nisi mogao da nađeš Alana Forda. Aha. A Zagor ima... Zagor je... Strip oteka može se nađe, heavy metal može se nađe. Zagor te ne je bio popularni, je. Zagor te ne je bilo svuda, 100%. Interesantno. Kod nas je bila strip oteka, Alan Ford, i... Pa to je bilo ono Magnum strip i zlatna serija. Dobro, mislim, to ja sećam ono što je dolazio periodično, ali mi smo ipak imali malo više, da kažemo, italijanskog stripa. Jeste, imali smo dva. Imali smo američkog, ne toliko, ali više je bio italijanski. Baš i kod nas bio ono 80%. Po svemu i po navijačima je bilo isto taj italijanski neki štih. Isto, tako jeste. Da. Pogotovo u Primorju. Da. U Primorju, da. Primorju ti u Crnoj Gori hvataš raj 1 i 2. Jeste. Ja sad ću kod klinac, onako kod odmah, kod čaleta. Daj nam, imaš taj raj. Reci, evo, zanima nas, pošto to je neki format naš, kako si počeo raditi na filmu, koji su tvoji dojmovi bili tada kad si počeo raditi i koji su dojmovi tvoji sada o radu na filmu? Pa ovako, kad sam došao 89. godine, ja sam već bio primljen na Likovnu akademiju u Beogradu. Međutim, nisam iz neznanja, čisto nikada se ne upiše. Odem u vojsku. Ne čujem pravu informaciju i kad dođem da pokupim svoj portfolio u Beogradu, ne bude, mislim, neko bude drugi primjer, bez obzira. Te godine iste, odem za Kanadu, dođem ovdje. I tako počne sve, eto tako bezazleno, prosto, posle vojske. A ti si došao ovdje na Kosovo? Došao ovdje na 6 mjeseci, dok ne počne sljedeća godina na fakultetu. Da se vratim na Likovnu u Beogradu. I jedno po jedno, tako, situacije... Ostaješ šta ja znam, postaneš duže, pa prva, druga, treća godina i onda tako vreme ode. Umeđu vremenu, umetnik kao bavim se svim vizualnim umetnostima, nekako logično mi je bilo da se završim ili u pozorištu ili na filmu, što se posla tiče. E sada, odande dolazeći ovamo, nisam još uvijek razmišljao o tome, mislim da se vratim. Međutim, nisam. Ostao sam ovde i onda tako se nastavilo. 1991. godine prvi put budem na filmu sa Kevinom Baconom u Hamiltonu, neki film basketbol. Ne mogu tačno setim kako se zove film, ali budem background kao... Eto, to je bio prvi kontakt sa filmom. Posle toga... Svi smo krenuli kao background. Pa nije, ja sam krenuo kao glumac. Posle toga, Due South, sećam se, imao sam gig sa Warner Brothersima. Posle toga dolaze filmovi kao Murder at 1600,
Longest Good Night. Uradio si na tome, obožavam taj film. I Good Will Hunting. These are all Warner Brothers pictures back in the 96, 97. Brad Gradkowski was my location manager, and I did a bunch of gigs for this guy. And then officially, my first gig with IATSE was 97, Blues Brothers 2000. A da bi išao. Nema veze s tom. Ja. Ne. Ne, probaj da... Eto. Ovako. Jedan, samo se seče ovdje. I vraćamo se nazad u studio. Jedinica, dvojka, trojka, čujemo svu salu. Živjeli, živjeli, živjeli. Živjeli, ti treba još, ti treba pivo, imaš? Sve ima, živjeli, jeste živi i zdravi. Pa, dođe ću ja sad. Dobro vas našao, bolje vas našao, kako se kaže, dobro mi došao, bolje vas našao. Da. O, vidio. Opa, taman. Tako je treba, znaš, treba malo proliti uvijek za neče viš. Jeste, to tako kažem. Baš smo nešto malo pričali i čekaj, da li bi mogli da se setimo dok smo stali, a nema šanse da se setim. Pa, evo, uglavnom da krenemo... Gde smo, znaš, sećiš da smo stali? Pošto imam jedno pitanje za Vladu, interesantno, ali ne znam ako da možda nastavimo, ne mogu da setim gde smo pa stali. Pa ne, krenim iz početka. Šta sam htio da te pitam, baš ono što smo pričali malo, baš pre sat, pred snimanja, pošto Siniša imamo tu neku ideju da postriknemo te mlade ljude dole i kod nas. Kako da ne. Da mogu da dostignu. Da ne. Neke stvari, znaš ono, pričali smo mi i u pređašnjim epizodima, to ono kad si mlad i ono, ja volio bi da radim na filmu, ali to ti je ko neka naučna fantastika. A u stvari nije, može se, evo, koliko naših ljudi ima i uspjeli radi i tako da, ono ćemo da postreknemo te mlade. Da li bi imaš ti nešto što bi mogo da... Kako da ne, svi DVD u današnje vreme dolaze sa special features i sa special bonus. Koliko ja razumem. Znači, rad iza kamere i sama procedura je vidljiva. Koliko toliko, nije nedostižno nikako, za svakoga je dostižno. Trebaš imati oko, trebaš imati osjećaj za estetiku i da imaš neki kraft u ruci, sigurno, to bez daljega. E sad, sve je do tebe koliko hoćeš daleko da odneseš, znaš. Svi smo mi počeli nekako. Jeste, naravno. Naravno, ne trebamo ono kao ja bi sad odmah da... Pa, znaš, mislim, možeš i tako, ništa nije sporno, ali to bude malo... previše rigorozno. Pa i ove, kako se zove, stresno, zato što malo te ne... Pa baš zbog toga. To je već, opet nije nemoguće, ali još manje moguće, ti odmah kreneš od topa. Ništa nije nemoguće, daleko od toga. Daleko, jeste. I istina je, nije lako. Nije, dosta je tu egoizma u svemu. Jeste, u našem poslu. Pogotovo kad se sretnu umetnici jedan protiv drugoga, pa rade nešto što... je totalno umedio. I to da se desi. Mislim, to je ono obrnuto od onog što smo ranije pričali. Apsolutno. Jedan vuče znači, na levo. Znači imaš ono jedan kada se svi spoje, kada to, a onda ima kada svako vuče na svoju stranu. I ima različitih filmova. Na kraju krajeva sve je do organizacije. Koliko sam ja razumeo, u našem biznisu organizacija je vrhunska. Mi imamo ljude za svaku operaciju, mi znamo svaki kadar unapred, mi znamo apsolutno ceo raspored za sljedećih 6 mjeseci. U većine slučajeva. Što znači, ipak je do teškog rada i do velikog tima. Ne možeš da radiš bez ljudi. A da li imaš nešto što pravi, pazi, evo, bili smo na raznim snimanjima i neko od njih, ono, nisu sve nešto posebno, filmovi ili serije, ali ono, sve organizujem, sve radi, a opet radili smo na nečemu, nekim koje su ono, baš, ono, ludilo da kažeš. Šta to pravi, ono, mediocre, ali ono, final product i ono koje je amazing? Pa mislim, čuješ, u zadnje vreme trend trenutno je da su mlađi ljudi ti koji nose neki novi talas. Mada oni stariji koji su ušli u kolotečinu zarad posla samog ili vrste posla, i to je razumljivo, ali svaki put kada ubrizgaš novu krv u nešto, ceo organizam živi, tako da... Dobro je imati jedno i drugo. Da, ti si rekao da ti predlažeš mladima koji krenu da rade, da uzimaju dijalize, da... Da, razgovor je bio baš o tome, da zapravo dosta puta se desi da kru ostane zajedno i da je konstantan i da prati svoj ritam. Znači, ljudi rade 6-7 mjeseci, godinu dana, onda naprave neku pauzu do sljedećeg projekta
I u toj pauzi, svi su u pauzi. Međutim, ja kažem za nove ljude koji počinju biznis, koji su tu tek samo godinu, dve, tri, pet, šest, ispod 10, predlažem svima njima da uvek uzmu, kada nisu zauzeti, kada mogu da pomognu na drugim setovima, da uzmu dnevne pozive, da odu preko nedelje, subotu, nedelju. Iako radiš samo za što se kaže, za straight time, da, je li tako? Dođeš do kontakta sa drugim ljudima. I naučiš i drugi ljudi kako rade dobro ili kako rade loše. Sve je to performing arts, kraju krajeva. Od filma do filmskog stvaralaštva, filmmaking, pa do projekcije i na kraju i u publici i u umetnosti. Svuda je isti parametar, nema govora. Ti unosiš što više možeš i to je to. Uvek se trudi isplati. Pa, 100%. I poznanstva na kraju krajeva. Ti kad radiš za jednu ekipu danas i pokažeš dobar dan, oni će da te zapamte. Kada te vide drugi put, oni će da te zadrže. Jeste. Ako si vidiš da si radan, ono, da si vredan. Teško je imati taj dnevni poziv iz razloga što mnogo puta moraš da kažeš ne. I to je ono, ti radiš subotu i nedelju i onda oni kažu, ej, ajde, možeš sa nama sad ono, ceo run, a ti kažeš, izvinite, ja sam sa ovog showa samo subotu i nedelju slobodan. I onda tu se nekako i budu tu malo i problema sa svakojakih. Ali ja ipak kažem da je ipak svakome, ono što se kaže, beneficial, 100%. Iz razloga što ti ne moraš da radiš sa njim već sledeće godine, ali 5 godina kasnije ti ćeš doći na to isto mesto i on će se opet setiti tog tvog dobrog dana koji si imao. Da. Jeste, to se eto i meni dešavalo. Čak i tamo gde je bilo problema, ukažem u tom zbog toga što nisam mogao da ostanem, oni se najčešće naljute neki put. Ali super je ono kad ti kažeš, ja sam provalio, kad ti dođeš, znaš, i sad ti kažeš, ja sam tu, ono, deli radim, ono, nekad ono, unapred kažeš, da oni ono kao okej, okay, ono, skapiraju i sve okej. Okay. Ne, moraš da komuniciraš. Moraš da komuniciraš, bravo, ako, bravo. Ako ne komuniciraš, bravo, ništa neće se desiti. Komunikacija ovdje vrlo jako, jako bitna. Da, jedna od najbitnijih stvari. Mi radimo u tišini, totalno, a opet komunikacija mora da postoji čisto da bi mogli da sinhronizujemo jedan drugog. Sve je bitno. Ja sam bio u situaciji da moram da promenim, da sećam se, stavljam sneg ili stavljam zapravo led po staklima. Znači, set je napravljen ceo, ali zamišljeno je da bude sve pod sneženim uslovima. I sada, ali ništa nije spremno što se eksterijera tiče. I sada ja idem okolo seta i jednom po jedan, dok oni snimaju između snimanja, ja pravim led da izgleda, tako da kad sledeći šat dođe na taj ugao, videće zimsku idilu u pozadini. A svo vreme ja pomeram drveće koje su propovi u prozorima, pomeram ih nazad da bih mogao da priđem da to uradim. Naprimer, ja sam uradio jednu vrlo jednostavnu situaciju. Pre nego što sam pomerio drvo, ja sam obeležio gde je to drvo bilo. Samim tim gestom doživio sam da mi ceo kru dođe da mi se zahvali i da kaže da nikada nisu vidi profesionalniji pristup. Dešava se na ovim najprofesionalnim velikih holivudskih filmima da jebi ga ti, ne znam si to, i ti nekad se desi da ne razmišljaju. Čujte, oni su ga postavili. Ako ga ti pomeriš, bez njegovog odobrenja, može da bude problem. Ali desi se. Ali ja sam ga odjeo. Ja sam ga sklonio. Znači, stavio sam marker na tvoj prop, stavio sam ti tape gde ti je prop, ja ga sad pomeram, ti možeš zoveš koga god hoćeš. Kapiraš? E sada, to je samo čisto zato što sam pod tišinom, ne mogu da komuniciram ništa ni sa kim. Oni snimaju, ja radim svoj posao da bi oni stigli da se, eto. Da ne bi morali da čekaju na tebe. Da ne moram da čekaju na mene. E sada, kada svi mi tako radimo, kada smo svi mi u tom fazonu, te produkcije su fantastične. I tu se ljudi slažu i sve ide ono i kraće su sati i sve bude dobro. A bude i, šta ja znam, bude dosta ljudi koji dođu na dnevnu ispomoć, bez informacije, i onda se izgubi taj tempo, i onda se sve uspori, i onda sve stane u jednom momentu. I onda prosto dođeš u situaciju da kažeš sebi, wow, ali nije moja odluka na tome, to je uvijek nečija druga odluka, tako da je lakše. E sada zamislite da 300 ljudi sedi tu trenutno na setu, 300 ljudi, i da sede, na primjer, 2 sata bez ikakve akcije čekajući. E sada, 300 ljudi puta 2 sata, to je 600 sati, u našim uslovima,
to su ogromne količine. Još ako si u overtime ili double overtime, to je tek ludilo. To nećemo pričamo. To je tek, to tek košta. Tamo tek ne ide. A jeste fora, kako sam provali iz mog iskustva, da se većina tako neke promašnih stvari događaju baš u tim kasnijim satima, kada već popusti koncentracija. Dobro, ja razumem to. Ja i to onda razumem. Kreće ti problemi. Drugo, pazi, ima tu i drugih situacija. Ja ne krivim tu nikoga. Niko nije okrivljen. Situacija se veze sljedeća. Direktor će da kaže, i imamo oportuniti sad da uradimo ovo. Tu, svi su tu. Šta sad? Ajde, uzmemo lunch treći i organizujemo da nam... Šta? Mislim, desi se takva situacija, da se razumemo. Gde oni jednostavno mogu i da produže produkciju za određene broje sati, da ne bi imali ceo dan sutra da samo na tome. Što znači da ipak i oni kalkulišu na svoje strane. Znači, uvek je taj neki balans između producenata i finansijera i umetničkog i dela i kreativnog dela. I uvek će da bude. Uvek će da bude. Od Lukasa pa do danas mi smo videli. Ti sam kažeš, voliš Star Wars. Lukas je radio Star Wars godinu dana, pa onda uzeo još godinu dana da ga napravi da stvarno to bude šta jeste. Da. Jer da je Star Wars izašao posle godinu dana, to bi bio još jedan Flash Gordon movie. Flash Gordon, da, bravo, jeste. A u stvari je ispalo... Jer sve je bilo na kraju u fotografiji. Mislim, svi ljudi kažu, a šta je Star Wars? Ja ne kažem, nije, a šta? Za ono što su imali i sa čim su radili, brate mili, oni su ga odradili. Ali što to ono je originalna trilogija, mislim, pa, stvarno. Čujte. Game changer, ono je game changer, totalni bio. I uvjeti su bili drugačiji. Kako da ne. Danas. Kako da ne. A ipak izgleda to i dan danas kako izgleda... Isto. Ima produkcija, ima direktora, ima režisera, ima i umetničkih dizajnera, ima i ljudi koji su top notch Hollywood producers koji ovde rade sa nama isključivo. Koji su donosili taj game u zadnjih 30 godina. Jeste, no, da, jeste. Pa da ne zove džabe Hollywood North. Dobro, to da, jeste. Da. Istina jeste. I ja mislim da kako se uzme u obzir, iako mi pravimo manje novca po per capita, mi ipak imamo veliki broj produkcija koje dođu ovde. Kako ne? I koje nam daju i na našem nivou, i na nižim nivoima. Ima i dalje internacionalnih produkcija koje čak i ne rade ovde, a uzimaju kredit odavde ili su bazirane ovde. Kao Game of Thrones, kao šta ja znam. Da, imate i naravno što se snima po svudu. Mislim, apsolutno. Znači, Toronto scena, ili da kažemo kanadska scena, umetnička scena, je trenutno na tom usponu, gde oni kažu, mi ćemo čak i da investiramo. Pa jesu, oni su shvatili, mislim, zbog razlike u dolarima. Tako da je ovdje fino kada... Kada novac cirkuliše, to je uvek dobro. Znaš što je interesantno, evo sad kad sam bio u Los Angelesu, nisam bio dugo, ja sam trebao da ostane malo duže, međutim, zbog korone i toga svega, ja, i zbog mnogo druga Siniša, da, sam se vratio i ovde, ali interesantno, baš sam bio na sastanku koju je organizovala ambasada Kanade, koja je pozvala producente, producente hollywoodske, da ono, to baš da im... Da im pičujem, jasno, pičujem još više informacija. Bilo je jako, bilo je tu ono, ljudi iz Big Time, ne čudim, nego bilo interesantno i jako interesantnih informacija sam dobio tada. Da. Baš o snimanju u Kanadi. Ako si ikada u Los Angelesu, Ontario Development Media Corporation has its office. Jeste, ima svoj ofis, ja sam snima na ono, uvek sam... Oni imaju svoju informaciju. I koliko je produkcija bilo, i sa kojom unijom, i sve informacije o MDC. Znaš što sam provalio isto da, ono, key positions na filmu, da puno Kanađana koji radi ovdje na hollywoodskim produkcijama živi u Los Angelesu. Dobro, to jeste neki homage, ima to smisla. Svi naši glumci koji pođu... I glumci. Ja, svi imaju taj detalj gde oni odu jedno vreme. Jedini glumci kanadski, to je interesantno, ovdje nema stars. Ovdje ne postoje stars u Kanadi. Da. Svi koji su stars su oni koji su... American Stars, a ne Canadian. Dobro, to je jasno. To je jako interesantno. A pazi, svugde ima, imaš znači i kod nas, i u Španiji, i u Francuskoj, mislim, bilo gde imaš ono Stars, a ovde nema Stars, u stvari. Ovde su Stars, samo Hollywood Stars. Ja mislim da je to samo demografik, znaš. Jer u Americi, na primjer, u Los Angelesu biti star znači da si progonjen 24/7. A u Torontu biti star ne znači ništa. Pa ne kažu, Keanu Reeves, ona se vozi ovim Subwayom, čovjek, da. U principu, kad gledaš ti, u stvari,
Ja mislim da je Hot Zone jedino u Los Angelesu za cijeli svijet. Pa dobro, to je... E sad, da ne, dobro, u, da ne ulazimo u Bollywood. Da. Očito u Bollywood, dobro, dobro, u Bollywoodu to... bi moglo biti. Znaš da se snimaju da u zadnjih par godina je krenuo Toronto da bude centar i bollywoodskih filmova. A znaš što je najinteresantnije? Yes. Najinteresantnija stvar je da Kina ovdje Kina imaju bollywoodska kina. I koja su posjećena isto toliko ko i hollywoodske produkcije. Yes, yes. Ta bollywoodska kina su, ono, imaju posjećenost maksimum. Da, i ovdje se snima opasno, ono, bollywoodski film. Ali i prikazivanje i, znaš, ono, samo filma. To je kultura, to je interesantno. Kod njih je taj musical više izražen i Bollywood je statičan. On je, on zapravo ima svoje scene izrađene i samo se menjaju produkcije. Dok u Hollywoodu to nije slučaj. Hollywood kreira uvek originalnu stvar i uništava tu istu stvar pre nego što završi projekat. Da, jako interesantno. Što znači da, da apsolutno originalno se zadržava za duraciju tog projektovanja i svega u ostalom. Bollywood je druga stvar. Bollywood ipak ima neku, kako da kažem, možda je to i jeftinija fora. Znaš, u smislu da jednostavno ne vidiš. Nije ni bitno da vidiš šta je sve i šta je sve, nego mi ono onako. Više ćemo da igramo... Da ja iskoristim ovaj situaciju da te pitam. Muziku. Jel bi ovako, recimo, jel bi mogao ti odabrati jedan od svojih najdražih projekata koje si radio? To sam ja htio su da ga si bravo, bravo. To me interesira. Znači, u tom moru produkcija, da li bi mogao odabrati neku najdražu tvoju produkciju ili projekat? Ili ne mora biti najbolji, ne mora biti najbolji kao... Najdraži, ali tvoj najdraži. Da mi je ostalo najviše sećanje. Da. Tako da, evo primjer, da ti kažemo za primjer, mi imamo svoje produkcije neke na kojim smo radili, gdje su nam bile, nisu nešto zamijećene bile, ali su nam bile možda najdraža. Da, tako da. Od svih do sada, da. Pa ne znam, nemam pojma. Znaš, često, to su sve neki momenti, znaš, svaki projekat nosi neki svoj moment. To su sve neke lepe stvari. Ja volim svoj posao i zalažem se dosta u njega. I prosto sam otkačen. Kad sam u poslu, ja ne vidim nikog oko sebe i malo je čudno. Ali... Mene isto. Da, Ali ipak postoji nešto. Pokušavam. Ja imam najdraži projekt. Morat ću da razmislim. Imam najdraži set, najdraži projekt. A reci mi, da li možda kažeš onda... Ako ne najduži projekat, možda najveći challenge koji si imao. O, challenge, pa mogu. Challenge ima kako hoćeš. Ili jedan i tako, da, neki nema. Challenge, neki koji su baš bili. Na jednom show sam, dobio sam da prskam diffusers preko, od ozgo, airbrushom, da izgubim, znaš, da dobiju neki plavičasti ton. A dali su mi airbrush koji je bio, nije imao nozzle, nego je, ako ga držiš duže, on mora da, on kaplje. Nemam govora. I tu sam prvi put morao da kažem ne. To je prvi put i jedini put da sam rekao da ne dolazi obzir ja sa ovim. To ne mogu da uradim i niti hoću uzmem tu odgovornost. Jer ja ako zajebem, ja sam ga zajebao doživotno. I ja kažem, preporučujem svima. Ja sam mislio da će to da bude vrlo loša stvar. Međutim, čovjek se okrenuo i zahvalio mi se na tome i na iskrenosti. I čak i u kritici kasnije navodio taj detalj kao ono. Hands down, zato što, znači, našem pristupu posla uvek mora da postoji jedna određena ozbiljnost. Odgovornost je ogromna. Kad ode iz tvojih ruku u moje, on je već prošao 20 ruku. Gledatelji, možda koji nisu u filmskom biznisu, da ne mogu ni shvatiti koliko je odgovornost. Da. Velika. Jasno. Znači, na pojedinca... Zato što niko neće tu umreti, ogromne novce. Znači, svako ima, mi to znamo, da je ogromna odgovornost. I pogotovo imali smo svi te situacije gdje smo morali preuzeti neka tu odgovornost i napraviti nešto na svoju ruku, a nisi siguran da... Kako će to biti? Znači, malo je, nije baš ono... Kao šala to, ne kao baš ozbiljna situacija. Jesi, ono što si ti isto ranije pričao, to ono, Hollywood zna da bude surov, onako, ja pod zajebeš. Pa, ja se sećam Downsizing, sećam se filma
gde Matt Damon igra ulogu kao nešto kao malo sci-fi, nisam razumeo tačno priču, nisam nikada video film. Ja sam bio startirao sa... Ali kao priča je bila da planeta Zemlja, previše ljudi, ne može da se to sve ishrani, ulazimo u neki totalno u neki tamni period i onda se pojavljuje kao tehnologija gde mogu ljudi da se umanje u kao downsizing, ono kao the miniatures, i da se napravi njima neki gradovi kao pod nekim kupolom. Manje tako trošimo, kao, tako da, i svega. Mislim, baciš im dva švešega repe, oni su okej, okay. Jel' tako? E sad, u tom nekom gimmiku, valjda, mikrofon, prop za mikrofon koji on nosi ovde, kao koji ja nosim, je ostao isti, a on se smanjio. I sada, prop je vrlo senzitivan. I prop dolazi u moje ruke i sad mi se kaže, ja u stvari nisam shvatio u prvom momentu, ali kad sam ga primio u ruke, on je istog momenta pukao. E sad, ja sam se sledio i sada slušam šta mi se priča. I sad čovjek mi kaže, mi smo probali da zalepimo to nazad, ali tako kako stoji, ako možeš ti to da napraviš nekako da bude malo čvršće. I onda sam shvatio da je zapravo već bio polomljen i da je bio zalepljen, pa, ali sad nešto treba da se reši. Kasnije, kada se pogledalo, nebitno vezano za priču, kada se pogledala s razmera smanjenja onoga i ovoga, mikrofon bi trebalo da bude 6 fita, a ne ovoliki. I onda se izostavilo sve, samo se zadržala kao mikrofon da se stavi na glumce u sceni. Tako da nije bilo bitno, ali taj srčani udar koji sam ja doživio u momentu kada je prop pukao u mojim rukama, ja samo što nisam završio na zemlji ovako. Da, pa naravno, imali smo mi situaciju, to je bilo na jednom filmu, feature film je bio, ja se više ne sjećam ni imena filma, možda se sjetim kasnije. Ovo je uglavnom kako prop funkcionira, znači ako da. Ti imaš 6 nečega ili 4 nečega, mi smo recimo na tom filmu imali 3 nečega, da, ne spominjam sad da. Ove. I sad ima scena prva, druga, to su 3 take-a. 3 take-a se mogu, nema 4. take-a, ali prop ne postoji više za to. Za. Tako da je uvijek bila velika pažnja. I sad ti zamisli, radiš prop i naš slučajno, kad ideš do seta, ako ti oštetiš to, to je jedan manje. Da. A recimo taj prop košta 10, 20, 30, 40 hiljada eura, dolara ili, da. Razumiješ? I sad ti nema tu puno igre, tako oko svega. Znači, i pošto imali smo mi evo situaciju, sjećaš se na Titans kad smo radili, imali smo situaciju gdje smo dobili, nije bio dio propa, ali bio dio CDK-a. Kad sam ja preuzeo od Bayera, preuzeo sam sablju, to jest bilo je katana. To je bila katana na Titansima. Koja je koštala. Kuća Bruce Wayne je to znači, bila. Bruce Wayne kuća na Titansima. Katana je koštala $1,000,000. $1,000,000. U tvoj ruki. Ja sam preuzeo tu katanu i bilo je rečeno kao, evo, ovo je koštala $1,000,000, bilo je u kovčegu, da. U koferu nekom. Ono, baš, ono, nikad to nisam znači, vidio. Znači, $1,000,000. Ja dolazim, prvu osobu koju sam vidio, Milan bio, kad sam liftom izašao na drugi kat, pazi, čovjek ima u townhouse-u ima lift. Ono je ona nevjerovatna kuća. Imam ja te neke fotke. Da, taj, to je bio Rus, arhitekta, da, Rus, vlasnik toga, gdje je bio set. I ja dolazim i kažem, Milan, ovo košta $1,000,000. Sad imamo opciju. I to je stara, imamo opciju je da nestanemo, da nestanemo s ovim. Ali naravno, šala, mislim, nema tu ovaj govor. Ali ja kažem, gledaj, $1,000,000. Ulazi na set i kažem, niko ne smije dirat. I bila je napomena, niko ne smije dirat. Ovo je $1,000,000. A to je nama stalo u jednom čošku. Mogu ljudi vidjeti u seriji, to se vidi. Znači, ta katana je stala i nebitna. Ko zna, možda je bilo ja to fokus, ko zna. Da, znači, $1,000,000. A plaćana je ko zna koliko da se nju iznajmi za taj dan snimanja. Da. Tako da, sve košta. Mi uništimo nešto, ne košta samo taj props. Ili tvoje nešto da je krivo, da, ili moje. Da, vidio sam to često. Razumiješ, nego košta i taj, ta,
taj props od milion ili CD kod milion dolara. Dio seta. Da. Murderer 1600 je napravilo belu kuću. Jeste. Za ovaj grad. Ta bela kuća je živjela do American Gods. First season. Zadnji put da sam otišao u gore Kleinberg Studios. So American Gods, season 1. Tada su zadnji setovi skoni. Ja sam radio drugu sezonu American Gods-a. Ili prvu ili prvu. Ja sam bio prvi. Ja nisam nikad bio na American Gods-a. Sad ćete ga nas... Ti si bio direktor sa nama. Direktor koji je radio Tokyo set... Ne, direktor koji je radio Canary Restaurant set was a director for American Gods. Je li tako? Ne znam, ne mogu sad na njegovu ime. Znam da je jedan... Ono što je bio tehnički imakulet. A čekaj bre, da, jeste, ja sam, on je super, ja sam prijatelj sa njim, bre, on je Kanadjan, on je iz Toronto lik. Čovek je fantazija. A interesantno je da je lik koji je radio završnicu Jupiter's Legacy, a režiser je radio završnicu Vičera. On je radio dve... Pa sam sinoć pogledao tu, vidim, nisam vidio. On je radio najmanje dve epizode. Jeste, oni krema, vidiš, to je jako retko ovde. Ovde obično ono, ako si, recimo, ako si AD, ostaješ AD, retko možeš da odiš u režiseri. Ne, ne. Međutim, on je krenuo ko AD. On je, ovaj momak je odličan. Jeste, dobar je lik, ima ono eye for the details i voli se da, a znaš kako s njim? On je sve mora da pipne, svaki deo se da. Ono, to mu je bio ono, to mu je bio neki fetiš. Ne, tehnički on hoće da zna šta on može da radi tu. Jer on čovjek stavlja kamere u vrlo neobične uglove i ja to zapravo kao umetnik i volim. Meni je bilo, evo višta sad, ali sad ću ispad da se hvalim, ali moram to reći. Pošto na Jupiter Legacy, a moram to Nema šta Jupiter se hvalim. Jupiter Legacy je, mislim, ja sam dobio tu informaciju da Jupiter Legacy, što se tiče CD-ka, setova, da nije bilo mene, ne bi uspio. Tako da, To je, mislim, ludilo. Ludilo mozga. Ja znam da vaš departman je veliki. Jeste, pa, ali, ali vidiš koliko je palo sve, pa, koliko je palo sve da se dovelo u takvu situaciju. Došlo je samo zbog do nesporazuma. Mislim, Guillermo del Toro je zaposlio totalno novi crew posle Shape of Water. Da, zato što su svi... Tako, ja sam upao tu. Svi su na Jupiteru. Tako sam ja upao tu. Jeste. A oni su pali skroz? Pa nisu pali, nego jednostavno oni su pokazali dovoljno, nema tu šta. Ljudi imaju Academy Award u džepu, tu nema što da se više se priča. Samo imaju po dva, neki imaju po dva. Ali čekaj, ali to je biznis, da se razumio, to je biznis. Tu nema više šta da se priča. Režiser vodi glavnu reč i producent, koliko ja razumem, uvek. Kako su oni donali... Znaš, desi se tu da neki dizajner bolje radi sa ovim čovekom, a ovaj CD-ek bolje radi sa ovim umetničkim direktorom. Jeste, naravno, I to su te, eto, to je samo to. Nikako nema sueta da bude u pitanju ništa, samo su u pitanju tehničke stvari i tehnički razlog. No, pa, najbolji neki primjer je na tome, na Titans smo imali. Mi smo radili cijeli Titans, više manje. Na prvoj sezoni je bilo vrhunski odrađeno, druga sezona je bilo milion problema. Kijeli su bio davali otkaze. Jeste bio Matthew Lamerick na oba. Sve se promijenilo na Titansu, sve je bilo drugačije. Znači, cijeli kru je bio drugačiji, došlo do ogromnih problema. Jeste, istina. To je istina. Tu nema šta da se kaže, zato i većina produkcije ide sa jednim te istim timom što duže može. Ali sam provalio da recimo... Pogotovo ako funkcionišće, da. Jeste, nekad mini timovi... Pazi, to sam da sam provalio, mi smo na Titansu bili sa jednim timom, što se tiče CD-ka. Ja obožavam to. To je isti tim bio koji je bio na prvoj sezoni iz Zvijezdanih staza. Jeste, da. Dobro. E sad, znači oni su radili prvu sezonu, stvarno su bili super. Da. Jebi ga, ljudi su dobili bolju ponudu za nešto drugo. I onda je neko drugi preuzeo Titans 2. I vidio se meni ogromna razlika. Kako da ne? Ja sam nešto malo radio na Titansu, nisam puno radio sam. Mnogo manje nego na prvo. Na prvo sezono smo dosta radili. Ja sam radio na prvoj sezoni, cijelu sezonu. Da, ja sam radio dok nisam otišao u Los Angeles. Zajedno smo sve radili. I onda sam Ja sam ostao do kraja, ja sam i wrapping radio. Da, ti si i radio wrapping, jeste. U svakom slučaju, da, oni su otišli da rade nešto drugo. Jebi ga, dobili su bolju ponudu. I onda je dekorator povukao celu ekipu sa sobom.
a ovaj neko drugi je krenuo drugu sezonu i kažem ti, videlo su se ogromne, ogromne promene. Da, pa desi se, to se desi stvari. U TV serijama više manje, zato što one su konstantne, idu po više godina, to bez daljega, ali desi se. Dobro, te ja mogu pitati jednu stvar, ljude bi recimo zanimalo, mislim i mene zanima, ja znam, ali ajde radi publike i to da te pitam, razlika između offset pentera i između, znači, ove standby pentera. Da. Šta je tebi draže? Nema veze. U mom slučaju ja volim oba bez obzira. Volim da kreiram, volim da sam deo stvaralaštva. Možda mi objasnite taj dio koje su razlike? Desilo se na par različitih projekata, desilo se da je takav raspored bio, da sve se izgradilo pa se onda počelo snimanje. Tako da sam imao priliku da takvim projektima i odradim obe. I jedno i drugo. Da. I kažem, dani su kraći, dani su brži i više ima dana kad si offset. A dani su duži i ima ih manje kad si onset. Znači, ako hoće praviš novac, ideš u onset, sigurno. Da. Ali su duži dani, ono, mislim, neki put je ono, hajno move, kad mi se kaže, znam da sledeća 3 sata ja mogu da spavam. Jel' tako? Treba da se pomerim s jedne lokacije na drugu i ne samo ja, nego konvoj od 300 kamiona. Da. Tako da tu ima nekih, šta ja znam, ali je sporiji pace. Pa onda je strašno jak pace. Tako da ta irregularnost na set deck, na onsetu, možda ja više zapravo i volim kao challenge iz razloga što mogu da se organizujem da kada nemam ništa da radim, ja spremam se za scene za sutra, preksutra, gledam unapred šta se dešava. A na podu nemam tu opciju, ja gradim ono što treba da se sagradi i onda je konstantna procedura. Da. To je više manje isto kod CDK-a i kod u Painting Scenic Department je više manje isto. Ja dobijam mnogo vaših propova gde ja moram da ih obradim, doradim ovo što ja znam. Sve radimo vrlo usko savezano sa svim departmanima, što je zapravo i donekle i okej. Okay. Ja volim... Vi imate čak i više, ali pošto vi morate raditi od svih departmenta, morate raditi tu završnicu neku, taj detalj. U svakom slučaju, u celom smo procesu rada svi zajedno. No. Tako se neki sistem napravio. Nekada je bilo, građevinari uđu prvo, sagrade scenu, dovedu ga do nule, onda svi oni izađu i onda uđu plasteri. Danas, a penteri, pa onda se dekoruje. Da. A danas se mi danas svi nema. Mešamo. Danas toga više nema. Danas više toga nema. Zato što je to mašinerija koja ide, koja nestaje. Pa mislim, brže je ovako. Brže je ovako zato što nema čekanja. Tako, jedan primjer dok smo radili, to mi je bilo fascinantno. Kad smo radili Tokyo set na Jupiter Legacy, bili smo svi zajedno tamo, svi znamo o čemu pričamo. Tad sam ja pričao sa Jeff Melvinom, koji je Oscarevac dobio za Shape of Water Oscara, koji nam je bio dekorater tamo. I ja sam pričao kako je dobar ovaj set, baš mi je bilo kao iskustvo neko dobro da napravim taj Tokyo set. I tad je on meni rekao, joj, baš mi je žao da nisi ti bio na jednom setu s nama prije koji smo radili. Ja sam zaboravio naziv filma. Kad je rekao, kad smo mi radili Tokyo set. Isto Tokyo set je bio, tad je bilo oko 100 i nešto ljudi na setu u isto vrijeme i svih departmenta su bili. Da. To je bilo i to je na vodi bilo, još je sve neka voda. Da. Čamcima su dodavali alate, iz ruke u ruku su se dodavale alati. Stvari, alati, materijali i sve. Da. To, ja kažem, to bi ja volio raditi, znaš, to je neko... To je neki ono... Kad bude izašao Jupiter Legacy, gledaj, Tokyo Alley će da bude u pretposlednjoj i poslednjoj. Da. Tako da, eto, vidjet će, jako interesantno. Ja imam te puno te slikice, ne smijem ništa da pokažem. Da, ne smijemo ništa. Da. Tokyo set je bio... Ja sam snimio par ono sa kamere, pošto je bilo puno onih, kako se zove... kaskadera. I ono je bilo to jako interesantno. Imam par snimaka, pokazat ću ti posle. I bilo je fascinantno. Pogotovo kad vidiš ti... I ono i kameraman koji skače za kaskaderom i ludila i mačevanja i osjećenih ruku, nogu. Mislim, ono stvarno je bilo fakt. A mi smo imali sva trojica. Se sećate vi kad smo sva trojica bili, radili smo B-unit
u kako se zove, od Hamiltonu, kod mosta. Yeah. Oh, da, i, da. I ove, to je bilo baš onako zajedno. Tad sam ja radio i na setu isto. Ta, je, da. Jer je bilo for, ja sam bio on set, ti si bio off set. Onda sam ja, kako da radim sa Sinišom, te dobijem na set, pošto su te, nisu mi dali, pa nema šansu da dobijem to Sinišom. To je old da, car dealership. Da, old, jeste. I oni meni nikako nisu hteli da mi ga daju, pošto, brate, čuvali su ga sebi što no, za sebe. Bilo je, ne. Čuvali su ga sebi što za sebe. Ne, ovako je bilo. A ja sam onda se setio, znaš kako se setio. Setio sam se ja. Zbog nevremena. Pa nevremena je bilo opasno, a morao da se snima. Da. Danas ja moram... Nije mogo, nije mogo snima. A ne, ali znaš kako je bilo? Ne, bilo je to. Bilo je to glavni koji je bio... Mikrofon je pokupio samo vetar. Da. Ja sam glavni koji je bio, on je zvao... On je zvao. Zato što si ga radio. Čekaj, ali on je zvao... Tako je, biće sranje. Ne, znaš kako je bilo, jel? Ja sjećam toga. On je zvao i ovaj, i ja sad... On mene pita, šalje on meni poruku. A mi smo se prije čuli nego on... on znači, mi smo se prije čuli, sve je bilo u dogovoru nekom našem, da probamo. I onda je ovaj, Milan je njega nazvao i ja dobivam poruku kao joj, kao imaju problema na setu, imaju problema. I ja kažem, dobro da se kao javim, ja ću ići tamo pomoći. A kao, jel ti bi, kao, pa bi, ja nema da, kume. A u stvari, ova... Jasna, mi smo se dobrojili, ali ja kako da. Ne radimo zajedno. Da. Pošto sam ja molio par puta tako njega, nisam njega dao. Ali mi, on se radio lud, kao da nema pojma, u stvari. Mi radimo scenu tu. Tako, a i onda dolazimo tamo i ti si bio sa nama, mi smo u stvari bili... Da, tako, da, tad smo prvi put bili svi trojica jest. Zajedno. Ja, da. Ja, ja smo bili odvojeni na brodu. Pola dana. Jest. To je bilo, ne, brod je bio posle. To je bilo izgradnje, to je izgradnje. Brod je došao. I to nije bio, da, par nedelje, poslije isto je bio u Hamiltonu. Ja. Ovo je te neki gradić pored Toronta. Ovaj, i to je bilo ludilo, mi nismo mogli da, sećate se, nismo mogli da snimimo zbog onog vetra. Dobro, letilo ono, čekaj, ima tu... I onda smo uleteli, jebote, i... Ali tamo su letile haube, da. Dijelovi Delo, od auta. Sve, yes. Tamo je bio kao bilo... onaj bio dealership kao yes, neki. Yes. Old car dealership. I to je bilo baš puno bilo detalja. Znači, letile su haube. Pa i kiša. Vezali smo gume, pa kiša, haube. Kiša, vetar. A ne, vezali smo sve, cijeli set čak smo vezali. Čak i sneg bio, pa nešto, totalna katastrofa. Ali više je sneg, nije toliki problem, gotovo onaj vetar je... Da, ne, ono je da, bilo nije, šo. Nije, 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 bio, nije bio safe za ljudi. Sve let. I onda, naravno, ovdje je stvarno safety generalno, stvarno se poštoje, stvarno se safety poštoje. Pošto sam ja, ja sam bio key na tom setu i ovaj, ja sam oformio taj, napravio taj tako set. Tako se uspate dobijem. Ta, ne, ali to, iz tog razloga, možda ne bi nikad ja ni došao tamo, to ja sam, ono, iz tog razloga, pošto sam postavio cijeli set. To je bila naša fora, da. kako? Znači, ja ono kao, pa se nišće postavio cijeli set, ja moram njega da dobijem. Bilo je čudno. Pa ti morat ćemo da ga pitamo, morat ćemo da ga pitamo. On se radi lud, ne, on se lud radio. On mene kao, joj, ako ti baš hoće, ne da on mene traži nego kutika, našel ako tebi nije. Kao ja sam važan nešto, ma kurac. Pa dobro, ne, čuješ. U tom momentu si važan i to je, mora da razumete stvarno da je tako. Dobro, ali ima, uvijek tu ima neki trikova, ja mislim. Ne. Kada režiser kaže da ima problem i kada se traži rješenje, tu više nema ničega. Tu je samo, znaš kod koga da ideš direktno da ti reši dobro, problem. Dobro, ima i to. Da, tu nema razmišljenja. Mislim, to može da vama imponuje, to i treba, sigurno. Tako i treba da bude. Ti si taj ko rešava problem. Ali, opet mora razumjeti da je to deo posla. Pa, i tu kad je panika, je onda I, nema... I ceo filmmaking, ceo trip sa filmmakingom je u suštini šta je filmmaking, mislim, ono stvarno na setu je rešavanje problema. Znači, stalno se dokšavaju, mislim, ceo je problem za problemom. I kad ti kao crew member, bilo koji, od režisera pa do čistača, jebi ga, kada ti dođeš sa solution, a ne sa ono još, to je solution, kako da kažem, jebi, pa mislim, sa rešenjem. Sa rešenjem. Kad ti dođeš sa rešenjem, a ne sa novim pitanjem, ti si tad ono, u stvari... Da. U suštini nama ne treba, ne treba nam excuse, znači ne treba izvinjenje, ne treba, ništa ne treba. U tom trenutku te ništa ne interesuje. Ni izvini, ja znam ono, ako ja reagiram. Da. I ako neko zajebe, mene ne interesuje izvini njegov, stvarno. Da. Ako mi taj čovjek, žena, kogod daje, i samo mi kaže da, neku vrstu rješenja, kogod daje. Često da ja sam zahval, neko je zajebo, jebi ga, znam. Evo, ja zajebem, režiram. Radio sam, ja sam radio ne znam koliko crew membera. Jebi ga, ljudske sjebati. Čuješ. Ali također... Teško je biti ono što se kaže na on receiving end. Vrlo je teško biti taj koji će da donese lošu odluku i da ne zna što da kaže. To je vrlo teška situacija za svakog čovjeka.
I to, ja kažem, jedini lek za tako nešto u ovom biznisu, koji je stvarno težak, jeste da si stalno uvek u toku i da budeš makar jedan korak unapred, tako da možeš da predvidiš kakvi će problemi da nastanu. To je jedini način. Kad se dođe do snimanja i kad je onako produkcija ide kao luda, ti sam znaš kako je, mislim, to ume da bude toliko bezvezno da prosto te ostavi ono bez reči. Ali, ako si samo malo unapred, ako samo malo gledaš unapred, vidjet ćeš rešenja pre. I na kraju krajeva, ako nemaš rešenja, pusti nekad neko drugi reši. Ništa nije sporno. Svi dolaze sa nekim rešenjima. Važno, u suštini, važno je naći rešenja, ne? A ne dodatne komplikacije, pitanja, podpitanja. Važno je naći rešenje. To je ono što, što ono što nama treba. I to je ono, ja mislim da je to dobri advice za mlade, one filmmakere i sve to. Da, pa ti imaš dva. Još, i ovo još nisam završio. Zvezati. Ne, istina. Dobro, ti si prvi put gost, ovo je naša partija. Ti smo već u treningu. Niste razrađeni. Razrađena smo ekipa. Umetnosti su u današnje vreme vrlo, vrlo prostrane. I ne zasnivaju se samo na dvodimenzionalnom papiru ili platnu ili bilo čemu, već su ne čak ni tri, nego više dimenzija. Tako da, znaš, svako treba da uzme svoj udeo u kreiranju neke vrste umetnosti. Ja to uvek promovišem i kad ga kažem, svaki čovjek koji i nema možda talenta, treba da nađe sebi neku vrstu relaksacije u kreiranju nečega. Pa da li to makar kolaž ili vodena boja ili neki, naš. Mislim, ima dosta grafičkih dizajnera koji rade samo forme, čisto krug, square, triangle. To može raditi svako. Kompjuter, da hvala Bogu, mi imamo i tu isto, mislim, neku sreću. Možemo da radimo što god hoćemo, mislim. Da, ali nije sve u kompjuteru, nešto. Ne kažem, ali, znaš, kad dobiješ neki medium, ti ga gureš do perfekcije, znaš. Da. Znači, ako imaš skenere i ako dobro skeniraš, imaćeš i dobar program za odredu svega i svačega. I drugo, ako uzmeš i vreme da skeniraš par godina, ti ćeš da ga napraviš do te mere da neće se prepoznati razlika između onoga što je animirano i ono što je realno, mislim. To je samo vreme, mislim, pitanje vremena. Kada će to da se desi? To je neminovno. Ali, zarad tog drevnog umetničkog ili te drevne umetnosti kao što je drama i kao što je poezija, to se neće desiti tako brzo. Dobro, ko je, evo da te pitam, ko je tvoje, recimo, kad bi mogao birat da bi mogao živiti od neke vrste umjetnosti, koju bi umjetnost, da ti je sve dano, recimo, ko u filmu ili da možeš isto tako živjeti, koju bi ti izabrao i čim bi se najradije bavio? Ne bi menio ništa, ne vrlo. To je to. Znači, ostao bi na filmu. Ne znam na filmu, film je posao. Ne, ali film, evo, recimo, da si isto plaćen za bilo kaj drugo, znači, ali da radiš nešto. Ja mislim da nije plata u pitanju. U pitanju je više... Dobro, ali da bi mogao živjeti, tako, ali da bi mogao živjeti to toga. Srećom, možemo da živimo rada na filmu. Ako je učestaliji, bolje ćemo živjeti, ako nije toliko učestalo, živjet ćemo manje. Okay. Ali istina je, iz razloga što u procesu stvaranja, ti koristiš sav svoj alat i svo svoje znanje. Znači, ja i vajam, i crtam, i slikam, i kreiram, i ispuni me na svaki mogući način. Istina je. Nije greška, ne stidim se toga. Većina ljudi koji radi u filmu su srećni ljudi. Tako. Zadovoljni su. Tako. Brakovi propadaju, iz razloga što se dosta... Dobro, ali ko individualci... To je činjenica. Da, tako. Ali su zadovoljni ljudi time što, eto, ako ničim drugim, egoistička strana je popunjena. Da. Moguće. Jeste. Nikada nisam prišao toliko blizu ničemu da kao ja pa ja, nema potrebe, to su sve drugi dizajneri, ja samo radim ono što su oni omislili. Kad budem nešto radio svoje, onda ću da kažem, to je dobro, sam ja. Dobro, zato ja imam problem s tim, sa egom, ja imam nemoj to da uzmeš. Dobro, još ti si tek i ono, misliš, ti krećeš sa onim... Da se razumem, koliko dugo vi radite u biznisu? Koliko godina? Pa ja sam, ne znam, ovdje sam od 2006. već sam od 2007. tu. Znači, ti si... A i pre toga sam i na Malti radio, ono, više, znači, ali više... 5, 6, 10 godina. Evo, 2020. sada. Znači, od 2000...
od 2006. 7. Dobro. A i pre toga na Malti sam radio, znači, do duše, totalno, to bio art, potpuni art. Dobro, ja nemam više od 5. Dobro, e sad, dobro. Tu je samo razlika. Dobro. Eto, vidiš, tu je samo razlika, ništa drugo. Dođe to vremenom jer kada prođe dosta vode ispod Vodenice, onda Vodenica ide kao... Dobro, okej. Okay. Vodenica razumno, ide. Jeste. I onda više kogu. Nema šta se podmazuje. Dobro. Znači, no. Samo treba malo, sigurno, treba podrške. Treba i prihvatiti treba podršku. I samog sebe čovek i podržavati. I na kraju krajeva, čuješ, knjige su tu, available, da se čitaju. Ja nigde ne idem bez knjige. Ja gde god da krenem, ja nešto čitam. Sad čitam... Super ti torba, by the way. O profeta, ono. Vratio sam se nazad nešto staro od pre Hrista. Ali bitno je čitati. Bitno je čitati. Jebote, ne mogu da verujem. Moj drugar, kako se Kelly Perrine, he's not gonna watch this because it's in a Serbo-Croatian. Ali on je glumac, jedan čovjek od koga sam ja živao, mnogo sam mu zahvalan, živao sam u Los Angelesu kod njega jako dugo. Danas sarađujemo i družimo se. On mi ovu knjigu dao, kao ono kad sam ga pitao, da. Daj mi tvoju omiljenu knjigu, to, njegov brat je njemu dao tu knjigu i on je meni dao ovu knjigu. Ne mogu da verem, baš interesantno. Interesantno, neko mi je rekao da mi preporuči knjigu da pročitam, i ja knjigu koju sam davno pročitao. I sada, ali knjiga je puna ilustracija i njegovih crteža, tako? Jeste, to je da. I onda sam po inerciji, pošto je kao poema napisana otprilike, po inerciji uzeo čisto jedno da ih čitavam. Odakle je pisac? On je ja, negde... Sve možeš da pročitaš tu. Da, zaboravio sam, on je negde iz Dali Arapin ili tako nešto. On takvu temu piše. Joj, da, ali odlična je knjiga, da. Ja, svako, nevjerovatno, ovo je sad onako bilo iznenađenje. Prof. Mislim, kao i Siddhartha, na primjer, eto. Siddhartha je druga knjiga koja će da tako ima taj upis. Jeste, Siddhartha je ono... Zapravo, Ili kako beše onaj alkemist, tako, gdje on traži svoje blago, traži ga po celom svetu i na kraju shvati da tamo odakle je došao, da je stojao na njemu. Znači, samo to u principu, da, tako se svi sad, tražimo. To je naš paradoks ljudskog bića, gdje mi zapravo treba da popunimo taj pun krug, da bi shvatili da je tamo gdje smo, dakle smo počeli, smo da, zapravo tu, gdje je. U stvari, svoj bit moramo ići sebe i svoj bit moramo naći. Čuješ, teško je našim momcima, što vi kažete, pričamo o našoj deci kod kuće, u domovini, šta ja znam. Njima je teško iz razloga što oni potpuno nemaju percepciju ni življenja, a mislim, što im Hollywood da i kaže, to nije ni blizu onoga što je zapravo ovde. Tako, a to, mi, to je smiješno isto, evo, baš to mi isto, o tome pričamo, da mi stvaramo taj Hollywood, baš kad gledaš, jako smiješno. Evo, mi stvaramo taj Hollywood koji neko, pazi, svi smo mi interpretirali taj Hollywood drugačije, nego, a sad radimo na tome, mi ga u stvari stvaramo i sami sebe smo nekako skretali u druge neke fikcije, razumiješ, a sad ga mi i radimo. Sve zavisi koliko se dugo bio, to je fan. To je interesantno, taj krug koji se uvijek okreš. Znaš što sam htio tebe da pitam? Pošto, u stvari, svi mi smo i umetnici i tehničari na neki način, i ono, mene kao filmmakera to ovako interesuje. Kada ti, koji si i umetnik i tehničar, i s jedne i sa druge strane, kada ti osjetiš da radiš sa režiserom koji je više i kruom, koji je više onako umetnički nastrojen i onaj koji je više tehnički nastrojen. Reci mi nešto malo o tome, baš mi jako. To mene interesuje lično. Ima i toga, to se osjeti. Osjeti se u toj transakciji između umetničkog departmana i scenskog departmana, scenic departmana. I na kraju umetničkog departmana i dekorativ departmana i sets i loke. Apsolutno se osjeti taj... svaki čovjek koji, svaki key zapravo koji uzme deo produkcije... To je glavni odgovorni tog departmana. Na neki način. I sad do njega je koliko on reflektuje to na svoj crew, na svoje ljude i na kraju i na celu sliku. Ti osjetiš ono kada... Kako da ne. Kada ti daju kako slobodu da se izraziš i kada ti daju kako kao, ovako je i ovako je. Desi se, na primjer, projekti gde jedan čovjek počne i drugi ga završi. A to, da, I, to i u tom, nije... U tom procesu ti ostiš koja razlika. Da, jest. A ima toga, ima. Kako da ne? Tako je, mašinerija velika, nikad se ne zna. Da ne. To ide, i to je krivo, dolaze. Po meni je to krivo. Mislim, to da, krivo. Da sad ne imenuje. Ja mislim da svakom čovjeku treba dat ako je za nešto i tu treba
pomaknu taj ego i reći, e pa bolji si, to čujte, je to, ne, to odradi posao do kraja. To se desi, to je, ne treba to uopšte ni forsirati. Ja mislim da to treba uvijek stavljati na stranu što više možeš, pustiti da se ne povrediš i da ostaviš se otvorenim za opcije. A vremenom, kako to stoji na strani, ono postane da bude marginalno i znači posljedstvo broja godina postaće toliko marginalno da više neće da utiče na tebe. Znači, ne smije da se desi da razumeš da je nešto lično rečeno no, tebi. Ja tebe razumijem, ja to sve razumijem, ali isto pa, tako iz perspektive neke druge. Bolno je jako kad, kad nešto ti daš sve od sebe, a onda, a onda kad ti je stavi, a nije, da, tako je. To je bolno jako. Ja razumijem. U svakom segmentu života, nije samo u ja filmu. To, ja to znaš razumijem. Znaš kako je interesantno kod mene, kao sad filmmaker, režisera, kada mogu da autorski da se izrazim. Da. A recimo kad sam kretao, ti sad ono učiš o tim kako se veliki masterima Hitchcocku koji ono, znači to je moj svet i to ja sam sve, moje posljednje, na. I ti naravno, valjda kao mlad čovjek misliš da si, bar sam ja mislio da sam ja sad tu nešto, da svaka moja da bude posljednje. Međutim, kako sam, kad sam krenuo stvarno da se bavim filmmakingom i profesionalno, polako sam ja naučio da dajem sve više slobodu celom mom, znači celoj ekipi, celom departmentu. Znači ja kad sam kretao, ja sam bio u fazonu, ne. Ovako je nekako. DPU, ovako mora da bude ovo. Ovo da. Me se rekao, ne, to mora da bude tu, ovo mora da bude ta. Sve sam moram, sve ono, kad sam bio mlađi. A sada sam u fazonu, naravno, moj san je da imam ljude koje bi ja hteo da ja izaberem i da im dam da se ono da se izraze na svoj način. Pa, svako na svome. I mene to tako ispunjava. Pa to da sve ispunjava. Mene to toliko ja ispunjava zato što da. Znam da onda će te ljude da ispuni pa, tako, i te da. Ljudi će da se izrazi. To će da bude jedna celina. A ja samo trebam da budem tu manje više dirigent. A dobro, i to da, je... da usmeravaš i da. Pustiš ljude da... To neku... je malo delikatna situacija tu. Ja razumijem što mi kažeš, potpunosti. I to stoji. I to kad se kažem ti, kad se krenuo, ego je bio ovde. Ja, to je sve moja, svaka moja. Vidi, opet sam... da se vratimo na jednu priču. Svaki čovjek, svaki pojedinac. Da. Ali to je, ja mislim da je to u ljudskoj prirodi. Svaki pojedinac, svako živo biće je redatelj svog života. Razumeš, svako režira svoj život. Dobro, isto tako imaju ljudi potrebu režirati sve. Tuđi život. Tuđi život, tuđu film, tuđu priču. To se zove profesionalna deformacija. Da. Ali to je, znači mi smo svi rođeni ko režiseri, ko redatelji. Svi smo mi tako rođeni. E sad, neko to radi profesionalno za film, a neko to radi u svojoj... U svojoj kućnoj radinosti. Razumiš? Ali to ja mislim da je bit svega. Da je ljudska priroda, da smo svi mi redatelji. Svi smo glumci također. I glumci. A to kad neko kaže, svi glumio. Nema čovjeka koji nije glumio. Razumiješ? Ne, nema čovjeka koji nije glumio u životu. Po Jungu ti je to naš, znači, normalno, znaš da maske, jebi ga. Nije tačno, ima i takvih. A mi ne ima tamo ni maske, koliko možemo. Ali je istina, sve su ovo ljudske stvari. Na kraju krajeva mi na filmu i to i radimo. Mi pokušamo da prokreiramo normalne situacije ili nenormalne situacije i da donesemo to normalno onome ko gleda. Sigurno da ima u tome svega. Ali, znate kako, ja ipak mislim da je to što ti kažeš na početku, moj ego je ovde, a onda se prepustim ljudima. To je ono što se kaže tim. Kada ti osjetiš da oni mogu da urade i kad te oni osete na početku, oni će da teraju isto taj fazon do kraja. I bit će sve po tvome. Jeste. Znači, oni meni je najlakše kad sam ja sa ove druge strane, znači neko režiser, nego da. Radio sam i sedek, i zvuk, i kad mi kažu radi to i ne razmišljaj puno, iskreno ti kažem, meni je to najlakše. A ne, a vidi ovo, ne, isto kažu ima. Ne kažu, ja imam neke tu situaciju. Ali naravno, da si unutra mnogo bolje osjećaj kad mi dao otvoreno, pa kaže, ja to stvori. Znači, pa to ja ti kažem, da. Moje ego, ja priznajem, moje ego je tu, ja imam baš ono problema s tim. Ali nikad, uvijek sam odradio svaki posao profesionalno. Jesi mi rekao to, jesi. Da, i to je to ono, i to se nauči. I to se nauči, da. Čuješ, ma da. I to je cela bit na kraju krajeva. Treba ostati profesionalan, treba ostati totalno odan onome što radiš. Ali hrabre, teško se boriti s njim. Jeste, ne kažem ja ništa, mnogo ljudi je u pitanju. Nekad to samo ima, dođe od pazi, sebe. Ima tehničara koji su samo tehničari. Da. Ali kod nas umjetnika je to puno teže.
ali to... Ja znam, kod nas u Ajaciju, u Uniji, Filmskoj Uniji, znači ja znam ljudi koji su neverovatni tehničari. Neverovatni, baš ono... Nema, znaš, neke. Ali jebate, znaš, skoro, nisu, ali skoro ono... Skoro svi. Kao, da, jeste, ovdje su, da, ali nisu svi baš umetnici, niti su nastrojeni. Čujte, ne kažem... Ali tehničari, ništa nije sporno. Dobro, dosta ljudi dolazi kroz rodbinske odnose iz razloga što posao se nauči. Procedure kao što su running from set to set ili securing the location ili nositi hranu na set, to su sve neke operacije i to neko mora da radi. Jeste. I zato postoje svi ti ljudi. E sada, što ima tehničara isto tako koji su poželjeli više, pa se nadgradili, pa se naučili, pa nisu dopečeni, da kažem. Evo, to Milan uvijek govori, recimo, ja sam iz umjetničke te neke sfere izašao, ali volim taj tehnički dio. I ja ga odrađujem. Da. I dajem sve od sebe najbolje da ga odradim. Da. A ja sam tehnički priučen, naučen ili priučen tehnički, to nije moja sfera. Da. Znači, ja sam iz umjetničkog, ali ja sad volim, ja volim taj spoj. Sad je meni tu je meni to, ja sebe našao. Pazi, zato što spoj umjetnosti. Zato što ti to ne artižen je artiš, što bi rekli na engleskom. To je kada ti te tool se ono, naučiš se bolje možeš znači, umjetnički bolje da se izraziš. Pa bolje se mogu izraziti, tako. Yes. Tako da. Kao što sam... Svaka ti je kao njegaša. Svaka ti kao je u njegaša. O tome smo malo pre pričali, to je baš ono ceo deo. Da zapravo koristiš sav svoj alat i svo svoje znanje. To je baš to što si rekao. I to te ispuni potpuno. Ipak je to iskustvo koje govori. Ipak je to iskustvo. Prvo, ne samo iskustvo, nego i znanje. Ne, sigurno. Tako da on, zato smo se prihvatili te teme. Ali nisam to samo ja. Nisam to samo ja. Naravno. Dobro, mi smo deo, pazi, mi smo deo na velike mašinerije. Svaki ki za koga sam radio, ja sam nešto od njega naučio. Naravno. Apsolutno svaki. I svaki, bilo nekih malo više, nekih malo manje, nekih ništa. Nekih sam čak i prezreo. Ali to nije bitno. Ja samo kažem. Svaki čovjek može da ti donese svakoga dana novu lekciju. Jeste, da li kako treba, kako ne treba, razne su lekcije, razne su lekcije. Najviše volim da ćutim. Poenta cela, one stare, naše stare, one pređašnje, što se kaže, mudar ćuti, ono, znaš, ono, najmudrije je uvek onaj što ćuti. Da, tako, to je istina. Jeste. Znači, imao si da čuješ njega, i njega, i njega, i da posisaš svo njegovo znanje, i svo njegovo, i sve, i na kraju si ti, mogu si samo da svede zaključak za sve to, jednu rečenicu, ti ćeš da ih pokopaš sve i završena priča. Ajde, a možda mi kažeš možda neku onako smešnu anegdotu, evo, imao si što si pričao baš na večeru, pričaš ljudima da si imao večeru sa izdjebalom. Da, ručak. To je interesantno, sa kolegom na početku biznisa, 96. ja mislim, odemo u studio na Islington i nešto. I on kaže, idem da pokupi ovaj ček, a ja kaže, uđi ti tamo je ručak serviran, ima krope, možda pojedeš nešto, pa ćemo da idemo dalje. I ja uđem unutra i prazna kafeterija, svi su vjerojatno završili ručak, jedino glavna glumica je tu koja jede. I postavio se da je Izabela Rossellini. I gospođa starija već, 96. godine, sjećam se je, ja sam volao sam Beethovenovu priču sa Gary Oldmanom, ona je Immortal Beloved. Jo, jest. Dobar film, dobra filmčina. I ona je igrala fantastičnu ulogu. S obzirom da je ćerka Ingrid Bergman i Rossellinija i da ono, mislim, ja sam sedeo, mi smo sedeli i jeli smo. Ona je pričala nešto. Ja se to ne sjećam uopšte, samo sam pokušavao da je snimim u licu. Ja sam bio kao, nisam znao s kime pričam. A onda su zvale ćerke ili deca. Kako sam ukapirao, ona je svo vreme bila na telefonu i smeškala se, izvinjavala se, jer sa decom, ona je u Toronto, a deca su već gde, nisam bio siguran. I bilo je interesantno da ceo sat... Si pozdravili sa decom i to, da. Pa mislim, nije bilo u ono vreme, 90. godina, nije bilo video telefona. Ja mi pričamo... Ja sam već modernizovao se. Da. Skroz. Da, ali je bilo interesantno. To je bio jedna lepa anegdota. Ali imaš još neku anegdoticu? Imam... Denzel Washington me uplašio. Skoro sam pao sa merdevinom. To je bilo interesantno. Ja nisam trebao da imam Walkman na ušima. Slušao sam muziku, nisam čuo ništa. Čovjek mi se vjerojatno obratio. Onda me je tako po nozi dok sam stojao
na merdevinama i samo što nisam se sručio. Mislim, znaš, neprijatno je ono baš kad ga... Ali tako, ima, upoznaš, živiš sa ljudima. Ljudi, vi sami momci znate bolje nego ja. I provodite više vremena na setu. Vlado, ja ti se zahvaljujem. Mi ćemo polako morati da ovo završavamo, zato što nam opet nam kamere crkavaju, jer mi ulazimo u priču, meni se ovo jako sviđa. Ja se nadam da se svima koji gledaju i slušaju sviđa. Ja bi ovo nastavio još ono sat vremena. Ja pravimo drugu seansu. Mi ćemo sad da ugasimo kameru pa ćemo i da nastavimo. Još ćemo i dalje. Da, nastrojica. Da ti se zahvalim još jednom. Gledamo na čemu. Pa eto, Bože zdravlje, opet ćeš da nam gostuješ. A i nadam se da ćemo uskoro da radimo zajedno. Pa do kova. Šta će se desiti s ovim virusom i to? Kad priča o avgust, septembar, šta je? Nisam dobio poruku od virusa još, ništa mi nije rekao, ali... Nadam se da će biti uskoro. Dobro, ne znam od virusa, si dobio od kako se zove, šalim se. Ja mislim da je pri kraju. Ja mislim da je, makar moje mišljenje, nisam siguran. Možda je ovo malo preterano u nekom smislu, zato što mi radimo s ovim virusima stalno, tako da... Jeste, pazi, samo da kažem, u novembru, samo sad će ono moje. Da. Sad svi kao nešto brinemo za jedne druge u novembru. Baš na Jupiter's Legacy, 300 nas. Od nas 300, ono 200 nas je bilo bolesno i sa velikim temperaturama. Niko nije brio, mi smo dalje radili, mi smo dalje morali da idemo, zato što ti ne možeš da ode. Ne, razumem. Niko nije bilo briga, sad od jedan put neko ludilo. A mi smo svi bili ono polumrtvi i radili smo još. Čujte, ja sve to razumem. Ja ne znam tačne informacije koje država zna i koje zdravstvene institucije znaju. Naravno, očigledno da... Samo kažem ono, malo to na safety, malo to lažna briga, Pa dobro, ne ulazim u to. Ja kažem da naš biznis najčešće je vrlo sačuvan iz razloga što mi se pazimo povodom svega. I higijene i ovako i onako i trudimo se na svaki mogući način da se to ne desi. I smatram da filmska industrija nije imala primere ovog virusa u svojim timovima. Ja čisto verujem, zato što niko njih nije ni putovao, niti je imao puno vremena da se druži sa ljudima koji su mogli da budu u kontaktu sa virusom. Što znači, apsolutno nemam tu informaciju, ali i takav osjećaj imam. Da 100% sa nekom pažnjom i sa nekim pravilnikom može da se vrati na posao sigurno. I smatram da će to da se desi. To je neko mišljenje, mislim... Ja mislim da ovo nisu SARS kao što je bilo nekada. Ono je bilo nikada, ono nismo bili ni očekivali. A sada mislim da je ceo svet spremniji na sve ovo na neki način. Tako da, ko zna, mislim. Samo jednu stvar, evo, došli smo do želja i pozdrava, šta da radim. Ja moram svoje male Bretanici da poželim sretan rođendan. Ja sam zaboravio. Retroaktivno moram da poželim sretan rođendan. I ovo će biti kasnije. I samo, Peđe, da pustiš ovo na kraju, pošto mi ono pijemo, malo psujemo. Mala je 5 godine napunila, ne smete ništa da vidi. Sretan rođendan. Samo da poželim malo sretan rođendan. Sneža, sretan rođendan. Ljubimo te svi. I Vlado, da te tebe. Da. Ovo, korona pred kamerom. Korona free. Hvala ti puno još jednom. Ovo je bilo divno druženje. Mi ćemo nastaviti privatno. A nadamo se da ćemo još i dalje i ovako malo da se družimo sa ljudima. Sljedeći put prođem, možda ćete opet da uključite isto, pa ćemo da nastavimo. Možda sa nekim novim informacijama. Uvek će biti novo. Nema nikad ono, uvek idemo napred, samo napred. Dosta toga, znaš. Prođe vreme. Dosta godina se radi nešto i onda posle zaboraviš pola toga. I samo da kažem ovim gledateljima da nas subscribe-aju tamo, i da stisnu like i da komentiraju, jer nam je to važno da bi nastavili ovo kad radimo. Da, ako hoćete da nastavite da gleda, ako vam se stvarno sviđa, nama samo znači da vidimo da nas ljudi gledaju. Tako, YouTube nas krade, moramo reći, YouTube nas krade, smanjuje sve, muči me već dva dana. Znači, stisnite, sve nas skidaju subscribere, da pokažemo da možemo bolje i više. To je to, laku noć, vidimo se. Hvala puno. Dobro jutro nekome.